reci mi kako se zoveš? Radenković Nemanja. Šta si po struci, šta si završio? Prehrambeni tehničar. Šta očekuješ od ovog sajma? Pa nadam se da će ispadne neki posao stalni. Jel si pronašao kod nekog poslodavca da je iskazao potrebu za tvojim zanimanjem? Jesam. Predao si. Koliko radnih biografija? No. Na koliko štandova si predao radnu biografiju? Samo na dva.